U današnje vreme ispričat ću vam možda neverovatnu priču, ali ako bar jedan čovek na zemlji poveruje u nju i obrati se Bogu, blago nama. Ko ima oči da vidi, neka vidi. Ko ima uši da čuje, neka čuje. I evo, mi smo došli u Leskovac da vidimo i čujemo o milosti Božijoj, koji čak i danas u ova vremena, kroz razna čuda svoja, ne ostavlja ljude, ne ostavlja narod svoj, narod srpski. Rečeno je, nestaće saveta u staraca, ali evo mi smo pronašli brata Stanka, od koga savete možemo da čujemo. Stanko, pomaže Bog. Bog pomogao sestro. Izvolite. Znači, u Čukljeniku, mesto kraj Leskovca ovde, 1956. godine, 22. avgusta, rodili ste se vi kao drugo dete i to najstariji sin, Stanko Urošević. Drugi brat, kako sam zvao? Jovica. Jovica? Jožijev. Koliko je mlađi od vas? 2 godine. I eto, mi smo pre nego što smo počeli sa snimanjem dosta pričali sa vama i o vama, ali ja nikako da dobijem onaj odgovor da li je vaše detinjstvo uticalo i predodredilo onome gde ste vi danas. Jeste. Mnogo. Rođen sam od divnih roditelja Dušana i Cvete. Ljudi nepismeni za ovaj svet nisu išli u školu ni jedno ni drugo, ali su toliko inteligentni i dobri, plemeniti ljudi, da bi to svako poželeo da ima za svoje roditelje. Mi smo živjeli vrlo siromašno, znači rođen sam u veoma siromašnoj seljačkoj porodici, gde se jedva sastavljao kraj sa krajem. Otac je radio najteže poslove da bi nas prehranio. Majka je radila u selu, u nadnicama, da bi nas isto prehranila. Od 1. do 4. razreda išao sam u seosku školu u Čukljeniku, a od 5. do 8. U Bučiju, naselje udaljeno 5 km u jednom smeru. Znači, morao sam 10 km dnevno da prelazim pešice. Tada su bile jake zime, pa smo zimi morali da idemo po dubokom snegu. Bio sam jedan od najboljih đaka u generaciji. Od malena sam imao izuzetan dar za slikanjem, koji, nažalost, nisam mogao da pretvorim u nešto ozbiljnije zbog lošeg materijalnog stanja. Završio sam srednju hemijsku školu, počeo da radim u fabrici lekova zdravlje. U to vreme se vodila neka politička, da tako kažem, politička škola, najbolji radnik samoupravljač, tako se zvala. I onda sam normalno ja kao radnik učestvovao u toj školi, bio među najboljima i dobio šansu da dobijem Titovu stipendiju koju je Tito osnovao u to vreme, 75. 6. godine. Prvi put počinje taj Tito fond je formiran i počeli su već rad na tome. Ja sam 79. godine dobio Titovu stipendiju i odlazim u Novi Sad. Škola za
vatrogastvo i civilnu zaštitu. Od malena sam sa majkom odlazio u crkvu. Majka je bila jako pobožna, jer je njen deda bio izuzetno pobožan i onda je ona preko tih gena verovatno nasledila to božanstvo, taj božanski duh od svoga dede. Majka nije bila toliko pobožna, njena majka, baba, ali je deda bio izuzetno pobožan i majka je i mene, brata i brata, vodila u crkvu redovno i stalno nas je držala u tom hrišćanskom duhu od malena. Da se držimo Božjih zapovesti, da ne lažemo, da ne krademo, da se učimo trpljenju, ljubavi, smirenju, bez obzira što smo imali teškoće sa prehranom. Jednostavno nismo mogli da se prehranimo. Verujte, ja sa velikim darom za crtanjem nisam imao gde da pišem. Nisam imao svesku. Oprostite. Vi to ne možete da shvatite. To su godine teške. Mi smo bili toliko siromašni da vreća u kojoj stoji brašno, džak od papira, mi smo to kad istrošimo brašno, te papire od te vreće, od tog džaka, presavijali na pola i ja sam na njima pisao. U tom periodu ste li u molitvama možda nalazili neku utehu, neku snagu? Ili je to možda tek došlo malo kasnije? Stalno mi je majka govorila, pa i Hristos nije imao gde glavu da skloni. Tako da me je ona bodrila i hrabrila da svemu tome se izdrži. I tako, siromašan, ništa nisam imao, ali sam imao Boga, imao sam sve. Malo pre ste mi ispričali vaš prvi susret sa crkvom. Da. Jel bi se to podelili? Oko 5 godina sam bio, kad me majka odvela prvi put u crkvu, gde sam osetio veliki strah gledajući freske u crkvi, gledajući ikone. Toliko sam se bio isprepadao, ali sam uvek tražio od majke da me vodi nedeljom i praznikom. I ta pobožnost je ostala do kraja. Evo i dan danas, godinama je sve to jačalo, jačalo i mislim da sam na pravom putu sad. Vidjet ćemo, Bog će to da kaže na kraju. Mi smo ovde došli kod vas zbog tog događaja koji se desio 22. novembra 1989. godine. Mi slavimo slavu Svetog Arhanđela Mihajla. Živjeli smo tada kao postanari, igrom slučaja došli smo u jedno selo blizu Leskovca. Jer nam je gazda u gradu dao otkaz. Ja i žena i starija devojčica nismo imali gde, nego smo prihvatili u obližnjem selu tu blizu Leskovca da premostimo taj period dok ne nađemo novi stan. Otišli smo tamo, žena je bila trudna sa drugom ćerkom na 2 meseca pred porođaj i slavili smo slavu Svetog Arhanđela Mihajla, legli uveče i u toku noći ja sam doživeo za mene do tada neviđeno čudo. Bio sam nešto malo obrazovan u, da tako kažem, u duhovnom smislu, odlazio u crkve, odlazio u manastire, ali ne sa toliko sa dušom koliko sam više fizički bio prisutan. Ulazio sam u čitao knjige pobožne, Sveto pismo, ali nisam bio u toj meri onako kako bi trebalo da jedan hrišćanin to radi.
Uveče smo legli rano, pošto sam ja uvek bio rano ranilac. Rano legnem, rano ustajem. I u toku noći ja čujem neki glas koji me poziva i kaže: Stanko, ustani. Kad sam otvorio oči, video sam u sobi svetlo koje nije obično svetlo. Znači, svetlost toliko jaka kao da je 100 sunca sišlo u sobu, a bilo je noć. Ja sam u sobi pogledao i video sebe da sam ispred toga svetla, a svetlo je u sobi. Kao sunce, iz tog svetla se pojavljuje Gospod Isus Hristos, a ja sam stao ispred njega. Video sam svoje telo kako leži pored žene u krevetu, a ovo moje astralno, tako sam posle saznao da se zove, astralno telo je stajalo ispred ove svetlosti iz koje je izašao Hristos, sa krstom u ruci, i u onoj jakoj svetlosti ja sam stajao ispred. Imao sam obrise svoga lica i telo je bilo lelujavo, kao one marame svilene što nose žene. Ja sam rukom prošao kroz svoje telo, video da nemam tvari, da nemam mesa, da nema kostiju. Znači, nije moje fizičko telo, ali sam svoje telo video u krevetu koje leži pored žene. Hristos je rekao: Stanko, idemo. Jeste se uplašili? Izvinite što prekidam. Jesam. Uplašio sam se. Jer nepoznato, strah od nepoznatog. Ja sam rekao: prostite, ali gde idemo? Ko ste vi? On je rekao: ja sam Gospod tvoj Isus Hristos, pođi za mnom. I onda je on prošao kroz zid. Ne kroz vrata, ne kroz prozor, nego kroz zid. On napred, ja za njim. Onda, odatle, to se toliko brzo dešavalo da smo odjednom bili na jednom mestu koje me asociralo kao na Vlasotince, i mi smo stali ispred mosta koga je nekad odnela Vlasina, i mi smo stali, Vlasotince je otprilike u jednoj rupi, i video sam kako voda iz te reke Vlasine nosi ljude, žene, decu koji zapomagaju, traže pomoć: Gospode, spasi nas. Ali taj nivo vode Vlasine je rastao prema vrhovima brda koje su iznad Vlasotinca. Mene je asociralo na to mesto. Ja ne znam gde sam se našao. Samo sam video tu reku, bujnu reku koja je nosila žene, decu, muškarce, svih doba, svih godišta. I pitao sam Gospoda: Gospode, zašto se ovo dešava? Izgiboše deca, žene, ljudi. A on kaže: to su svi oni koji prizivaju Gospoda ustima, a ne prizivaju ga srcem. Odatle odlazimo na neke proplanke koje su me asocirali na moje rano dečaštvo, kad sam ja bio govedarčić, čuvao stoku. Tako, 5, 6, 7, 8 godina. I tamo sam ugledao neke bukve u prečniku po 2 metra. To se i nalazi tamo u mojoj kukavici, gde sam rođen. I tu sam ugledao lestve koje su bile spuštene od neba dole do zemlje. Na tim lestvama postavljene su bile one prečke: Hristos Gospod ide napred, ja za njim. I mi hodamo ka nebeskom svodu. Ali mene sa strane hvataju demoni, hvataju me za ruke, za noge, i hoće da me povuku dole, da padnem dole, a dole sam ugledao ambis. Znači, ambis, meni nepoznato, šta je to? Pitam Gospoda: šta je to dole? Kaže: to je pakao, to je ad, mi idemo gore. I kako mi idemo gore, opokušavaju kopljima da me probodu, demoni cerekaju se, smeju se, vatra iz njihovih očiju, iz usta,
pleze se i onda tu su i sekire, tu su koplja, tu su srpovi, raznorazna njihova oruđa kojim bi oni mogli da me dograbe i da me bace dole. Međutim, Gospod Isus Hristos je napravio krst ovako i oni svi popadaše dole i mi smo lako prošli mnogo tih kapija, tih takozvanih, posle sam ja to čitajući mnogo i obrazovao sam se u duhovnom smislu i saznao da su to bila mitarstva, te kapije koje duša prolazi kad napušta telo. I mi smo tako lako uz Božju pomoć prošli. Kad smo došli gore do nebeskog svoda, tu sam ugledao kapiju kroz koju smo prošli i ušli u raj. Bitno je, zaboravio sam da kažem, sve vreme od kako sam u sobi ugledao svetlost, do kraja bio sam nag, kao anđelskog lika, anđelskog tela, bez pola, bez ičega, ali golo telo, nepokriveno. A Gospod je nosio beli ogrtač, obavijem ogrtačem, napred i pozadi je bleštao krst u koji nije moglo da se gleda. Bez obzira na svetlost koju sam ja gledao, normalno u sunce ne može da se gleda, ovo kao da su 100 sunca sišla. Ali to se može da gleda, u krst nemoguće. Toliko isijala svetlost. Eto, ušli smo sada gore na nebo i Gospod kaže, ovo je Božji raj, Stanko. Evo, imaš tu, razgledaj, pa ćemo da se vidimo kasnije. Tako smo razgovarali kao što razgovaram sa vama. Onda sam ja tamo video svetog oca Nikolaja, svetog arhangela Mihajla, još neke anđele koje nisam prepoznao. Stalno su anđeli tamo leteli i sa krilima išli, svetog Georgija, pobedonosca, čudotvorca. Puno tih svetitelja sam video kojima čak u to vreme nisam ni znao imena. I ja sam onda bio prepušten da razgledam raj. Kako da ga opišem? Što oko ne vide i uho ne ču, ono su lepote rajske. Miomir koji se osjeća, miris, neverovatan, onda mir. Ugledao sam mnogo anđela koji idu svojim putem, ugledao sam ljude koje sam znao iz detinjstva i ljude koje sam poznavao, koji su umrli bili, a nisam znao gde se nalaze. Tako da sam video jednog drugara s kojim sam išao u školu, u osnovnoj školi u Vučiju. Bio je poginuo i njega sam video tamo. Nije mi dato bilo da sa njim razgovaram, ali sam ih video. Video sam još mnogo tih mladih lica, dečaka, devojčica, sve je to bilo, onu zelenu travu, drveće, rajsko. Probao sam da otkinem neki list, nisam uspeo. I tako sam ja proveo dosta vremena tamo. To je vreme toliko brzo prolazilo da nisam bio svestan gde se nalazim i šta, samo što mi je Gospod rekao da je to raj. Mnogo nepoznatih svetitelja, svetiteljki. Je vam se neko obratio? Volim? Je li vam se neko obratio od njih? U to vreme ja nisam bio dovoljno edukovan. Ja sam, niko mi se nije obratio dok sam ja prolazio i gledao. U jednom momentu dolazi Gospod, opet Hristos, i kaže, jesi se nagledao ove lepote? Ja sam rekao, jesam. Dobro, sad je vreme da ti pokažem nešto drugo. Ali mi je prvo rekao, ovde će biti tvoje mesto, pokazao mi mesto. Tu ćeš boraviti, sad ću da te vratim dole na zemlju, a kad bude vreme, doći ćeš tu, to će biti tvoje mesto. Je li to bilo neko izvan mesto? Ne, tu u raju. Znam, ali kako je izgledalo? Je li bilo izvan svih tih ljudi koje ste videli? Pa,
to je mesto ovako kao neka, kako sam je ja tada doživeo, kao neka trafika, odnosno prostorija, sobica od stakla. Od stakla kroz, kroz to staklo moglo da se vidi tamo, ne znam, u daljini koliko hoćete. Znači, nema dimenzije, nema ničega. I tu je bio sto i jedna stolica. I to je on meni rekao da će to biti moje. Ali mi je rekao, vraćam te na zemlju, imat ćeš mnogo muka, mnogo problema, mnogo napada. Stavljam te u treći borbeni red, borit ćeš se, pa ćeš posle, ako budeš izdržao, preći u drugi, pa u prvi borbeni red. Borit će se za veru, za istinu. E onda me povukao na stranu i rekao, sad treba da ti pokažem pakao. Ovo su rajska naselja. Onda me vodi i pokazuje mi pakao. Ambis, smrad, hladnoća, neverovatno, strašno. I tamo ja vidim vodeno jezero, u jezeru vatra, iz vatre izlazi sumpor, tamo vidim ljude koje poznajem. Jednog je progutala zmija, ogromna zmijurina ovako, i progutala ga dovde, do grudi, a on sad pokušava da se iščupa, da koprca se, međutim, još više prolazi u njena usta. Neke sam komšije tamo, prijatelje, video kako gase vatru, gori im glava, u vatri su potpuno, u onom jezeru. Pokušavaju da se izbore, međutim, ne uspevaju, jedne, druge tamo, skorpije, zmije, ujedaju, oni vrište, stalno jauk, lelek u onoj vatri, u ognjenom jezeru, gore, nema spasenja. Ja kažem, gospode, zašto ovi, kaže, ti bolje znaš kakvi su bili? A to su bili oni prevaranti, koji su živeli od tuđeg grada, lopovi, pijanice, ubice, da ne kažem, ono najgore, oni najgori ljudi po Bogu. Tako je gospod rekao. I ja sam gledao njih, video sam jednu ženu, pitao sam zašto ova baka tu, kaže, ona je sipala vodu u mleko kad je prodavala. Ovo su oni tamo koji su zakidali na meru, ovo su oni koji su otimali tuđe. I onda mi je dao upustva kakav treba ja da budem, da ne budem takav, da ne dopadnem takvih muka. I onda smo izašli odatle, opet smo se vratili na rajski deo i pokazao mi je Novi Jerusalim. Kaže, ovo je Novi Jerusalim. Šta se tamo događa? U jednom momentu izgubio sam gospoda iz vida i ušao sam u jednu palatu koja je ogromna, koja nema mere i granice, sva od stakla, a na takvoj visini kao da je to neki čardak ni na nebu ni na zemlji. Video sam sa strane oblaci kako idu i meni se to učinilo da je to mnogo nešto visoko. I mi čekamo, postavljeni su bili neki tepisi poput ovih, ali od zlata. Tepisi od zlata. I sad, tamo je kao na jednom mjestu kao neki podijum i mi očekujemo kao neku predstavu. Sad šta će biti, ne, niko ne zna. I mi čekamo, to je opet toliko daleko da je sve vidljivo kao da je na dlanu. I 100 km da je daleko, nama se čini da je to sve vidljivo i da je to tu. Tu sam video puno prijatelja koje poznajem, ljude koje znam. I u jednom momentu pojavio se gospod Isus Hristos na toj kaobini, malo podignutom prostoru, i onda kaže, neka dođe moja slavica. I iz moje grupe, ona koja je bila tu pored mene, žena jedna, malo zdepasta mala, možda 50. godina, ode ka gospodu. I gospod je tamo usmerio gde treba da ide. A onda kaže, neka dođe sad moj stanko. Krenem se,
ne vidim niko, a Gospod me vidi. I samo je pogled bio dovoljan. I ja odem. I odem tamo i padnem, grlim noge, ljubim, celivam. On stavi ruku na mene i kaže, blagoslovena si moj Stanko, idi, kaže, tamo, u ovu prostoriju. I ja odem tamo, ono sveti Jovan Krstitelj kleči na kolena i moli se za nekog. U jednoj od onih prostorija. Sve su one od stakla. A ispred ulaza je, ispred svake prostorije stoji po neko dete kao u belom kimonu. Ne kao, nego u belom kimonu dečak, možda 10-12 godina. Ispred svake. Oni su kao čuvari onih ulaza ispred vrata. I kad sam ja došao, kaže, ovde ćeš. I ja kod svetog Jovana Krstitelja, sveti Jovan se moli za mene i pita me, to mi nije dozvoljeno bilo, do sada nisam pričao šta me pitao, šta sam ja dao odgovor. I posle toga se to prekida, opet se nalazim sada u drugoj prostoriji, neka crkva. U toj crkvi, kao da je 100.000 ljudi, ne znam koji je broj, mnogo ljudi, od nekud neko kaže oko 100.000 ljudi. I sada ima ikona, celivajuća ikona, Ogiditrija, ona što drži Bogomladenca u ruci. A ja sam okrenut ka oltaru. I kako sam okrenut ka oltaru, ja vidim ikona Bogorodice počinje da sija, sva u bleštavoj svetlosti. I odjednom, ne jedna, nego njih 5-6 ikona, sve u svetlosti. Ali ja stojim blizu celivajuće ikone, kao da mi je crkva poznata, kao da je naša crkva tamo gradska. E sad, ne mogu ja to da ocenim koju sam ja to crkvu video, ali znam da je to bio nebeski Jerusalim. Tako je Gospod rekao. Sad te vodim da vidiš nebeski Jerusalim. Ali me ova crkva asocirala na našu crkvu gradsku. I tamo, ispred te celivajuće ikone, ja gledam odjednom Bogorodica živa. Iz one ikone izašla živa. I ona sad živa drži Bogomladenca u ruci. Ovako u naručju. Kao ova majka što drži ovo malo dete. Onda sam ja kleko na kolena, zagrlio je noge, počeo da plačem. Ona stavila ruku na moje čelo. Blagosiljala me, blagosloven da si, sinko Stanko, veruj u sina moga, a gospoda tvoga Isusa Hrista, i sve što budeš poželeo, dobit ćeš. To je blagoslov od Bogorodice bio. Onda se to sad prekida. Završavamo s tim. Opet me Gospod nalazi i kaže, Stanko, ovog puta mora da te vratim nazad, devojčica mnogo plače za tobom, ta starija moja devojčica. Pre nego što ste se vratili, ja bih da se vratim na neke delove koje ste vi spominjali, nisam htjela da vas prekidam. Kada ste izašli iz sobe sa Gospodom, prosto zanima me kako je, o čemu ste mislili, kako je sve to izgledalo. Vi ste delimično nešto objasnili, ali voljela bih još neke detalje da mi ispričate. Sve te ljude, da li su njihovi glasovi bili kao ove što vi i ja čujemo na zemlji? Da li vas je neko možda povukao? Jeste li vi šetali pored njih ili ste nekako lebdeli? Kako je to? Detaljnije bih voljela svaki taj segment da mi, da mi objasnite. Neverovatna je to stvar bila da sam ja uhvatio taj moment o kome vi pričate sada. Čim sam ugledao Gospoda, a ugledao svoje telo pored žene tamo leži, kao da sam bez pameti. Ja nisam više imao svoju volju, niti sam mogao ja da komuniciram. Ja sam samo slepo izvršavao ono što mi Gospod kaže. Stanko, idemo. On napred, kroz zid, ja za njim. Toliko lako, jednostavno prolazimo zid kuće. I onda mi smo lebdeli, jednostavno ne dodirujemo zemlju. Idemo i to u nekoliko koraka, odjednom se nalazimo na jednom prostoru. Tamo gde je ta reka, ova Vlasina. Tu se našli.
tu je mnogo ljudi bilo i sa strane, pored reke, s nikim nikakav kontakt, niti sam pričao, niti sam mogao da uspostavljam neku komunikaciju, jer kao da sam bez pameti bio. I Gospod kaže, skači, ja skačem, udaram stomakom na čeličnu konstrukciju tog mosta koga je Vlasina posle odnela, osjećam, ništa me ne boli, malo se čudim, taj sam detalj promašio. I čudim se da me ništa tu ne boli, kažem, pa šta se ovo desilo sa mnom? Odjednom gledam tamo u reci, ljudi, žene, deca, to je neverovatan broj. A Vlasina je brdska reka, bujičasta, brza, ona sve to nosi. I tu, gde je kod Vlasotinca, počinje nivo vode da raste gore, sve se to podavilo. I ja pitam, Gospode, šta je ovo? Gospod kaže, to su svi oni koji me ustima prizivaju, a srcem su daleko od mene. Licemeri, prevaranti, eto, kao što u paklu, što mi je pokazao, oni koji žive od tuđeg rada, lopovi, oni koji mi to daju. Evo, mi smo imali problem, mlađa ćerka je završila za lekara i nismo imali, ne može da dođe do posla. Svuda traže pare, traže, ne znam, ovo, ono i tako dalje. I mi smo sve pokušali. Imali smo pare, mogli smo da dignemo kredit, kao što sam za stariju digao kredit i njegovi roditelji od zeta i kupili smo stan gore u Beogradu. Mogli smo i za nju to da uradimo, međutim ona nije dala. Tata, nikada ne treba da radim, nećemo tako. Nepošteno ne. A mogu i to da vam kažem iz životnog iskustva. Pošto trčanjem se bavim mnogo godina i ja i po selu tamo svi znaju ludak, onaj trči. I ja trčeći nekad hoću da uzmem neku jabuku, šljivu ili grozd u vreme kad je grožđe, u jesen, puno plodova. Samo kao da me uhvati neka ruka i vrati nazad. Ne da. Kao neka opomena. Pa ne da opomena, nisi ti tu uložio rad. Nisi uložio trud, nije to tvoje. Pa jel ti malo što sam ti dao? Uvek me to, o Gospod, kroz molitvu. Ali tada ja nisam imao iskustva, nisam znao da govorim sa Gospodom. Slušao sam o njega, a sad umem, kao sa vama što pričam. Gospode, a što mi nisi dao da uzmem? Nisi uložio tu trud, imaš ti svoj vinograd. Pa jel ti malo ono što sam ti dao? Šta ti nedostaje? Sve imaš. Ja stvarno nemam. Nemam ni pare, nemam ništa, sve sam. Žena na karticu, moja kartica uzima pare. Meni ne treba, ako treba nešto ja, ali Bog se brine o meni. U toku dana, ovaj me pozvao, onda je pojao sam nešto, onaj me pozvao, onda je popio sam. Evo vidite ovo. I sve to tako ide. Ne može bez priznanja, niko neće doći kod ovog Gospoda. To Gospod kaže, ja sam imao posle ovoga viđenja, ove kliničke smrti, imao sam 21 lekciju od samoga Boga. I Bog me poseti i kaže mi šta treba, šta ne treba. To su kratke lekcije, po možda 10-15 minuta, ali to je vrednije od, ne znam, ja sam više puta razgovarao sa sveštenicima u crkvi. Evo, ovo mi je mnogo dobar drug, ovaj sveštenik. Pričali smo mnogo puta sa njim, na ovu temu baš. A koju lekciju vam je dao Gospod Isus Hrist? Pa, lekcije o ponašanju. Čitaj Sveto pismo, samo to, kaže on. Čitaj Sveto pismo i vidjet ćeš tamo. Kaže, priča o bludnom sinu, priča o sejaču semena, priča ova, priča ona. Sve te poučne priče primeni na delu, to ti je dovoljno. Nema drugog puta. A ko vam je još lekciju dao, s obzirom da ste rekli da je dao 21? 21, imam svesku, ja to mogu da vam donesem i daću vam to, sve, pogledajte, prepišite, snimite, to uopšte nije problem. A šta tu još piše u toj svesci? Pa tu moja viđenja i moja od malena, moji susreti sa onostranim.
kad sam ja kao mali još vidio anđele na izvor. A onda kad mi se drugi drugarica bacili pod voz, kako sam ja to teško podneo. Pa sam išao s one strane. S one strane tamo u taj zagrobni život. Jedno vreme sam ja razmišljao, ma nema zagrobnog života. Ja sam to razmišljao. Međutim, Bog mi odmah da lekciju. Koju lekciju? Javi mi se Gospod i kaže, ima, evo, vidjet ćeš svoje. I ja vidim svoje umrle, moju porodicu, dedu, babu, koje nisam ni poznavao. Ove o kojima vam ja pričam, koji su bili pobožni, to su očevi, od mog oca, majka i otac, od moje majke, otac i majka, ili deda i baba i tako dalje. Sva ta moja porodica koji su umrli, poređali se na jedno mesto, u jednu vrstu, stoje ovako, i ja priđem kod njih. A deda, koga uopšte ne znam, ja sam 56. rođen, on 57. umro. Deda po ocu uzeo aparat i hoće da slika. I ja sam stao u vrstu, on kaže, ne, ti nisi za fotografiju, nisi za slikanje, pomeri se ti van. I onda mi on priča, vidiš, ovo ti je, ovo sam ja, tvoj deda, ovo je baba koja je još 30. godine umrla, očeva majka, ostao siroče. Ovo ti je stric, ovaj sestrić i tako dalje, sestra koju pamtim. Znači, u tim grobovima sam ja mnogo, mnogo toga naučio. Ali to su lekcije koje mi je Gospod dao. Idi, sad ćeš da vidiš. Ja posumnjam da nema života posle smrti. Onda mi dođe knjiga Život posle života i život posle smrti. Ovaj crnogorski, mislim da je obraz. I dođem do nje, pa onda čitam tamo. Ali prvi moj susret, ja ništa nisam znao kad sam ovo umirao. Ništa. Jednostavno, ja sam čitao pomalo Sveto pismo, niti sam ja znao kad je po vodi hodao ovaj Petar, apostol Petar. Tako sam i ja pohodio po vodi, dao mi je povlašćenje da hodam. Ali ja nisam znao kako je to Petar počeo da sumnja i on mu kaže, maloverni, zašto posumnja? I poče da pada, da tone. I tako vodio me korak po korak. Kaže Gospod, daj čisto srce, celo srce mi daj. Ništa Bog ne traži više od čoveka. Samo celo srce, daj mi srce svoje. A mi mislimo da Bogu treba da damo, ne znam, metanije, treba da mu damo noćno obdenije. To treba nama, da bi se izoštio naš um, da se izošte naša čula. Metanije da ojačamo telom i duhom, molitve. Ništa to Bogu ne treba. On kaže, ne treba ni mnogo posta, ni mnogo denija, ni mnogo metanija. Sve pomalo, ali daj mi srce. Ali mi, kako mi hoćemo? Mi manipulišemo sobom. Pa hoćemo da damo ono što ne treba. Kao što vi žene kažete, ja ne perem petkom i nedeljom. Ja ne radim na praznik. Ali radim sve, to ne radim, a ono što treba ne radim. Evo ovako, od kad me je žena dodirnula, kad smo mi ležali u krevetu i dodirnula da sam ja se ohladio, prošlo je otprilike 25 sati. Tako dugo. Čudno je to malo. Ja sam sa doktorom Laslom Puškašem. Možda ga nađete u Beogradu na medicinskom fakultetu, moj dobar prijatelj. Odite tamo i pitajte ga. Kod njega je, on je. Na njegovu inicijativu je došla neka novinarka 2010. ili 2011. godine. Nisam baš siguran. Možda otprilike ovako. 11. jula, sećam se baš, 11. jula došla je novinarka, ne znam, iz ilustrovane politike. Neka mala, zaboravio sam kako se zvala, i ona, ja sam isto ovo dao. I odmah 91. možda godine neki Vlajić. Ali ja sam samo odgovarao na pitanje, oni me čak nisu ni pustili da ja pričam kod Lasla jeste. I Laslo kao četvrti stručnjak u svetu za mozak. To mu je specijalnost. On je samo rekao ovde Božja stvar. Jer kaže, mozak može 2 do 4 minuta, 5, da bude bez kiseonika i da ne dođe do oštećenja.
kod Nikolaja. Ranije je bila jaka demencija. Do pre dve godine on nije znao ništa. Čovek se izgubio potpuno. Kao biljka funkcionisao. Međutim, on je sad odličan. On se svega seća. I da opiše raj i apostola Petra video. Ja sam i Bogorodicu, kažem, eto i Bogorodicu vidio, Bogorodica me blagosiljala. Nemam, ne znam vi da li vidite, ja ne, mislim da nemam oštećenja mozga. Došla je ova hitna pomoć, kako se zove, da utvrde kliničku smrt. I prošle godine smo u martu mesecu sa tim doktorom, dobar mi je drug, radio je patologiju, otišao je sad skoro u penziju. Neki Miša patolog, pričali s njim i on kaže, ma ti si mi izgleda prevario. Ja sam bio, kaže, tad tek početnik i kako je to moglo da nismo primetili, mora da je neka žila kucavica radila, mi to nismo videli, ali kaže, kod tebe je bilo baš očigledno klinički popisali sve to. Šta se to dogodilo? Ja kažem opet, nisam bio bolestan. A šta su oni radili? Baš je Dušan lepo postavio pitanje. Spremno, grob je bio iskopan. Samo opelo se završi da me sahrane. Sve je bilo gotovo. Jesu smeli da vam priđu kad ste se probudili? Pa dobro, ja ne mogu da se setim kako je bilo. Stvarno ne mogu dok se duša vratila u telo, dok su funkcije normalno počele da rade. Ja se sećam posle, svi se šalili na moj račun. Evo ga, to se taj povampirio, vampir i tako dalje, dobio sam neki naziv, malo loš i to, ali dobro, sve je to posle toga leglo. Dugo vremena i dan danas oni koji me znaju, koji su došli tu, znaju da sam vaskrsli čovek i tako dalje. Neki se šalili, Lazar i tako dalje. Išlo je vreme i to 30 i nešto godina prošlo. Zaboravi se već. Pa to nije, to je, Leskovac je brujao pa možda jedno deseta godina. Pa došao je sveštenik da izvrši opelo i onda bi se opraštanje. Krene opraštanje, međutim ja sam ustao i to je završeno. Umro je taj drugi, Cvetković. Sanduk otišao kod njega. Ja ću da vam u sledećem, gledajte. Bilo bi dobro da ja obavim razgovor sa sveštenikom, sa ljudima koji bi hteli da govore i sledeći put kad vi dođete, vi govorite s njima. Da su prisustvovali tu, došli na pogrebenju, pogreba nema, ja ustajem, završi se. Znači, nema toga. Na koje to ljudi je prilike koji prisustvovali? Pa, možda 200-300 ljudi, nije to mali broj. Kada ste krenuli taj put upoznavanja nevidljivog sveta, rekli ste mi da ste posle Vlasine, posle reke, da ste naišli na merdevine, odnosno kapije. Da, prvo planak. Koje su se spuštale od zemlje gore do neba. Da, to su... Jeste na pola negde krenuli ili ste od dna krenuli? Kako je izgledao taj put uz merdevine? Ne mogu da se setim kako smo krenuli, ali ja mislim da su one malo visile gore. Mi smo malo lebdeli. I možda smo krenuli možda metar, dva, ne od zemlje. I odmah su ovi počeli da me hvataju za ruke, za noge i da me vuku. Demoni, ne daju da idem gore. Jesam nešto govorili? Pogurlaju, viču. Nisu bili slatkorečivi, najčešće da oni budu... Ma kakvi slatkorečivi? Govore, nije on za tamo, on je ovakav, onakav, sve najgore. I hoće da me ubiju. I... Puno koplja me okrznu, okrzne me nož, sekira i tako dalje. I Gospod je onda samo napravio krst, svi oni popadaše i mi slobodno otvaraju se kapije jedna za drugom i mi idem. A kada bih vas tako posekli, jeste osjećali bol? Ne, nema bola. Ja samo osetim da me on grebne malo. Nema jer ja nisam imao fizičko telo. A vas bilo strah? Pa, normalno, pa nema čoveka da se ne plaši. Strah me bilo od njih, jer oni izgledaju stvarno strašno. Ne dao vam Bog da pogledate. Ja kažem, u jednoj molitvi, kad sam u kolibi tamo se podvizavao i kad sam video onog dlakavog i buljavog, kažem, Gospode, kako je ovo? On kaže, to sam ti dao samo malo da vidiš šta postoji.
Inače, toliko je strašno da nema čoveka koji bi mogao to da, da iznese. Znači, to mogu samo svetitelji da, da vide tako stravične stvari pa da podnesu. Jer ipak nisam ja u tu meru došao. U meri rasta Hristovoga da mogu da, da podnosu. To je bilo tada, sada kad bi mi dopustio to, ali sada više ne. Sad mi daje druga iskušenja, napade, klevete, laži protiv mene, borbe. Gospod kaže, na pet stvari ćemo mi da polažemo račun. Da li smo gladne nahranili, da li smo žedne napojili, da li smo nage obukli, da li smo bolesne posetili, odveli kod lekara, milostivi samarjanin, vi znate, prođoše leviti, prođoše sveštenici, onaj u gruvan bačen u jarak, nikoga ne pogleda, ali dođe milostivi samarjanin, pa ga on zavi, uze na svoje kljuse, zavi mu rane, pa ga dade krčmaru, odnosno to je bolnica, da se izleči, kaže, ako treba platit ću, sve ja to znam. Radi mira u kući. Na tom vašem putu s Isusom Hristom, posle kapija koje ste prošli, ulazite u raj. Jer kakva je tu svetlost bila? Kakav je bio miris? Je li bilo toplo, hladno? Ne, ni toplo, ni hladno. To su verovatno idealni uslovi neki. Znate kako, da je to sad kad bi ja opet, ja sam išao nekoliko puta, više puta, Gde ste išli? Ponovo u raj. Ponovo u raj. Bio sam u rajska naselja. Ali ovo je neverovatno toliko nešto slatko duši, slatko umu i očima i ono, verovatno sam, su to duhovne oči, ono što duša nosi. Telo je ostalo dole, to sam vam rekao. E sad, moja duša je došla da uživa u ta rajska naselja. Miomir, lepote, rajska trava, rajsko cveće, rajsko drveće, sve je to prelepo. Ljudi su koje ja vidim tamo, sve je to, ja nisam prišao, ni mi dao Bog da ja priđem blizu, da vidim da li oni imaju isto telo kao moje. Ja samo to mogu da vam kažem iz onoga što sam ja video. Svi su otprilike duhovna tela, onako kao anđeli, sve to lebdi, sve to ide, sve to pesma se čuje, pesma anđela, sve je to nešto što je nepojmljivo, stvarno nema reči koje bi mogle da opišu tu lepotu, taj miomir, tu radost. Svi su oni presretni, svi su oni radosni. Nema tuge, nema mračnih lica kao ovde što vi u svetu vidite, čovek pomračen, svim tim opterećen. Ja sam imao takvog duhovnog, ovo moram da kažem, takvog duhovnog oca Pajsija da smo mi od ulaska u Sveti Prohor, od kapije do tamo do njegove kelije ima možda 300 metara. U četiri reda stajali u redove da čekamo da dođemo do njega. Kao od svetog Serafima Sarovskog. Kad uđemo kod njega, 2, 3, 5 minuta maksimalno se zadržimo, mi svi pokisli, umorni, natovareni, ogrehovljeni, utučeni, izlazimo nasmejani, radosni, puni života. Pa kako je taj čovek, čime on mogao takvu božansku energiju da nam da, tako kao da smo pripojeni na akumulator, na struju. I svako izađe veseo, radosan. Zašto je Stefanida tako jaka? Zašto je Serafim? Svi njegovi su tako jaki. Svi. Eto i ja. Ja sam slab na suze. Imao sam dugo dar suza. Nemam ga sad, ali mi je dao drugo. Nešto je drugo. Kako, šta znači dar suza? Da čovek stalno plače. Teo ne hteo, plače. Ja sam posle kliničke smrti 40 dana, suze su mi stalno išle. Nisam mogao da govorim. Nisam govorio o ovome dugo, dok mi Gospod nije dao
ovaj odobrenje. Ali mi je dao zadatak, kad me je poslao, vratio nazad, vraćam te zbog devojčice koja mnogo plače, dao zadatak da pomažem ljudima u svakom pogledu, sve što mogu, duhovno, telesno, materijalno, u svakom pogledu, da posećujem crkve, manastire i ja sam stvarno na tom putu, mislim da sam eto, posetio skoro sve manastire u našoj Srbiji, skoro sve i u staroj Jugoslaviji, nema gde nisam bio. Sve duhovnike onoga vremena, jake, upoznao, prijatelj sa njima. Kod patrijarha Pavla sam bio dva puta. Našeg Irineja mnogo puta tu u Nišu, on je tu boravio. Kad ste bili u raju, onda ste otišli u pakao, interesuje me, da ste u jednom momentu... Ne u pakao, nismo u pakao bili. Samo smo gledali pakao. To, samo ste gledali... Nisam si lazio dole u dno. Gde ste se nalazili kada ste to gledali? Pa kao da smo lebdeli, ovaj, ja i Gospod, kao da takav osjećaj sam imao. Da smo mi iznad ognjenog jezera gledali šta se sve dešava. Tom adu, tom paklu, groznom dole gde su zmije i skorpije, gde su ovaj, oni ujedali, ovi vrištali i tako dalje. Mi smo sve to posmatrali kao da lebdimo iznad. Nismo bili na nekoj obali da se sećam da smo stajali. Ali smo sve to jasno videli. Ja sam opet napominjem, dubina dole u paklu je kao da je 100 km daleko, ali je nama tako približeno da smo mogli da vidimo kao da je to evo na metar dva. Isto u tom ognjenom jezeru, talasi idu od ognja, a tamo žene, deca, ovaj, ljudi, stari, mladi, raznih doba. Mnogo je bilo tu, ovaj, dobro je, sad sam se setio, mnogo je tu bilo i ovih crnorizaca i sveštenika najviše. Sveštenika, puno sveštenika sam ja video koje sam poznavao. Ovaj, ne sudim ništa. Znači, ja sam ih video tamo. Bog je hteo tako, ja pitam. Ja sam, ne znam, da to mi je bilo tako da pitam, ali nisam mogao da razmišljam. Opet kažem, kao da sam bez pameti bio. Kad ste posmatrali pako, jeste li nešto pitali? Jeste pito, možda pitali? Pito, kako ne. Pitao sam, zašto, Gospode, ovako? Pa ja sam video komšiju. Komšija koga je zmija progutala. Ja sam video gazdu od mog oca. Moj otac je privatno radio, pa su ga izrabljivali, mučili ga. On je radio samo da preživimo. Strašna su vremena bila. I tako, ovaj, pitao sam zašto ovi sveštenici, zbog čega, ceo sastav, tamo jedna, da kažem, lađa sa sveštenicima, sva potonu, samo jedna, kao apostol Pavle kad imao brodolom, samo jedna daska po kojoj je izašao đakon, a to je taj Nikola koji je sada u Crnoj Travi. Samo je njemu daska pružena i on je isplivao na obalu. Sve ovo ode. A i on se je tu obreo. On bio u celoj toj lađi. I on se spašava. Tako da, eto, takva pitanja sam postavljao. Ja verujem Gospodu. I ja sam razgovarao o ovome što sam ja video, ova moja viđenja. Ja sam zato išao kod patrijarha Pavla. Hoću s njim da razgovaram. Razgovarao sam prvo sa ocem Pajsijem, kao vrlo duhovnim čovekom. Otac Pajsije kaže, sve ukazuje, sve ono što sam ja pričao ukazuje na to da je, ovaj, da je od Boga. Zato što sam video krst, Gospod krst napred, Gospod nazad krst na leđima, zato što sam svuda video svetlost, video krst. I to je i taj mir u raju koji se osetio. Ja se, posmatrajući pakao, ja se nisam uplašio. Ja sam se trgao samo kad su ovi mene vukli i hoće da me probodu. Ovi demoni, da mene obore, da siđem, da padnem u pakao. Ali jeza ona od ozdo, to je normalno da se to oseti. Sve ono što sam ja njemu ispričao, ovo što pričam vama, Pajs je smatrao da je to bilo od Boga. I da je to ispravno. E sad, da li sam ja zaslužio raj? Ja ga za sada možda nisam zaslužio,
ali možda ću ga zaslužiti ako mi Bog produži život. Vidjet ćemo, radim na svim onim segmentima koje mi je Gospod striktno u onih 21 predavanje ili 21 lekcija koju sam dobio od njega. Radim po tome i mislim da se približavam tome da ispunjavam polako sve one. Da vam je upustvo. Kako vam je upustvo da? Pa eto, upustvo. Čovjek treba da živi mirno kao da ne živi. Kao da ga nema. Da se nigde ne ističe. Ako treba da se desi nešto, desit će se. Ovo je danas moglo i da se ne desi. Ja sam bio u drugu crkvu tamo, pevao za pevnicom, pričestio se, pomagao u oltaru. I posle toga odem kod starog čoveka ko me pomaže, 91 godinu ima. Otišli smo na pijaci, kupili tamo sve što treba i vraćamo se s pijace. Prolazi jedna plava žena i kaže, bre, neki monasi vas traže tamo u crkvi. I ja kažem, kakvi bre monasi, onda se ja setim dogovora našeg. Rekao, bre, oni se nisu najavili, a došli. I onda mi baš onako, ali ne patim ja mnogo. Ranije sam se možda cimao, trzao, sad ne, znam ja. Ako je Božja volja, srećemo se, ako nije. Nema, džaba se trudimo, možemo i da, ako Bog neće, ništa. I ništa, odem sa ovim starim, odvedem ga kući, odmah biciklom dođem u crkvu, pitam, telefon uzmem od čoveka, sa Milanom se čujemo i to je to. Znači, jedna od upustva je bilo da živite kao da ne živite, drugo? Vidite, da volite sve ljude. Prvo ljubav, da se radi mnogo na ljubavi. Naš osnovni zadatak je da volimo Boga i bližnjega svoga, da nikome ništa ne zameramo, da nikoga ne sudimo. Ovo mi što ogovaramo, mislimo, to je ništa. Ogovaranje, uzimamo sud Božji, a Bog treba da sudi svima nama. Kad bi On sudio po pravdi, nijedan ne bi živeo. A vidite, mi sudimo, mi ogovaramo. Ogovarajući mi presudimo. Ovaj, kažu, zamislite, kaže, ovaj, gledaj ga, kakav je raščupan, po ne vredi ništa. Gleda, on sudi s polja. Meni je jedan čovek tamo, udaljit ću se malo, ali da samo znate šta, neću se mnogo udaljiti. Pre 7-8 godina u porti tamo čovek, stojim sa jednim prijateljem i jedan stariji čovek, 75-6 godina, kaže, kako bi te uhvatio za tu tvoju bradu i kako bi te slatko zaklao. 75 godina čovjek star, a njegov brat bio namjesnik u našoj crkvi. Ja kažem, ma što čeka, Dragane, što bi me ti zaklao? Kaže, ti govoriš protiv oca Dionisija. A ovaj čovjek s kojim stojim kaže, pa nije večika, mile, mi nismo ni pomenuli oca Dionisija. Kaže, kako ne, ja čujem da ovaj, a đavo mu to umetne, koliko je đavo perfidan i moćan. On umetnuo da, on je čuo da sam ja nešto protiv Dionisija pričao. Kažem, ne. I onda on, ja njemu kažem, viš, prvo sam ja mlađi čovjek od tebe. To je bilo pred možda 10 godina, mlađi čovjek. Da sam iz običnog ovako kao svetski ljudi dođem da ti šamaram, da te prebijem i tako dalje. Ali ja to neću. Ja od neprijatelja pravim prijatelja, od prijatelja neću nikad neprijatelja, to Bog traži od nas. I onda ja njemu kažem, zašto to čekam, ili on poče da plače. Sad vidim, kaže, koji si ti čovjek. A onda ga đavo napusta, jer čim mu priđe Boži čovjek, počne božanske stvari da mu prinosi, i još idući ka njemu ja se molim Bogu da mu preobrazi srce i dolazi do promene. Tako da mislim da nemam neprijatelja. Ima ljudi koji zavide po nešto zato što iz neznanja. Nemam ništa svoje, opet vam kažem, a imam sve. Jer džaba da imate sve ako Boga nemate. Ali ako Boga imate, onda imate sve i ništa vam dalje ne treba. Koje je bilo treće upustvo? Gospod traži od nas da iskreno volimo Boga i bližnjega svoga, bar kao samoga sebe. Ništa to nije teško. Moji sveštenici tamo u crkvi kažu, pa to je teško. To je nemoguće. Sveštenik me pita. Stoje redovi.
po 20, 30 ljudi čeka da razgovara sam. A sveštenici iz ljubomore kažu, ma šta li ti to pričaš, o čemu ti to pričaš? Starešina dođi da sluša šta ja pričam. Jedan po drugi put i kaže, nemam, kaže, primedbe. Ja ne mogu da shvatim da mi tu blagodat koju ti imaš, mi to nemamo. Svešteni kaže ovako. Svešteniku ja kažem ovako, vi imate znanje o Bogu, jer učili ste školu, ja sam ne škola. Ja imam drugo nešto. Ja sam lično video Boga, s Bogom razgovarao, ja znam ko je Bog. Ja sam čuo da neka Danijela postoji, neki Miloš i neki Dušan, je li tako? Da. Dušan li beš? Jeste, jeste. Ja sam čuo da postoje, ali ne znam ih. A to ste vi. Ne znate koji su. A ja znam. Znam i Danijelu, znam Dušana, znam njega, znam Bogorodicu. I tu smo mi stali. Sad svako ima svoje mišljenje. Jedni me vole, jedni me ne vole. Nisu ni gospoda naših sto ljudi, sto čudi. Molim? Kažem, sto ljudi, sto čudi, ne možemo svima. Ni gospoda nisu svi voleli. Ovo grmi. Usred zime, kad mu vreme nije, kaže, 79. godine u Patrijarši. Ne, 99. godine. 27. januara na Svetog Savu. Udari gromu u Patrijaršijski hram i razdvijeli ga na pola. 50-70 cm se razdvojilo. Svi su izašli, svi sveštenici, sav narod, patrijarh Pavle sedi sam unutra. Posle 15-20 minuta vraćaju se nazad i kažu, vaša svetosti, pa šta vi radite tu? Pa ništa, molim se Bogu. A vi gde ste bili? Kaže, pa počelo da grmi. Kaže, bre, ja nisam čuo. A gde ste vi bili? Kaže, pa pobego smo, izađo smo iz crkve. Kaže, a gde bežite? On će i u crkvi da vas ubije ko hoće, i na pragu, i van. I tako da on se predao volji Bože i nema baš sam htjela da vam prokomentarišem, cijeli dan je bilo vruće, da smo se sakrili u hlad i kako je počeo razgovor, počela je kiša i počelo je da grmi. Bog to zna. Da. Bog zna šta treba. Upravo tako, ali vi meni da nastavite ova upustva, je li koje je još bilo, ako se sjećate, koliko ih je bilo? Pa, kažem, mnogo je toga, 21 lekcija, to nije malo. Koje je još upustvo, koje bi podelili sa nama? Pa, eto, šta da vam kažem, budite dobri ljudi, trudite se, kao što patrijarh kaže, da budemo ljudi. Da budemo ljudi Bogom izabrani. Bog hoće da nas izabere, svi smo mi Božja deca, ali da li ćemo odgovoriti na ljubav, ili na nešto drugo, ono što nije od Boga. Ako odgovarate na ljubav Božju, vi ćete odgovoriti i na ljubav prema bližnjemu. Ne čekajte da vam drugi da ljubav, vi dajte svuda. Da li smo mi svetiljka svetu? O tome treba da razmislimo. Da li mi ono Oče naš, kad se izgovara pa se razglaba, kaže Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje. Da li mi stvarno svetimo Božje ime? Da li mi pričamo o Bogu ili pričamo o nekim drugim stvarima kad se nađemo? Da li mi stvarno slavimo Boga? Da li smo stvarno svetiljka sveta? Da li naše kandilo vere, naša svetiljka, naša sveća gori uvek ili ne? Razumete o čemu hoću da pričam? Da, da. Trudite se u tome. Onda ono što je Gospod rekao na gori blaženstva, to mi je posebno potencirano u jednoj od lekcija, da mi mora da se svim srcem, svom dušom i svom snagom naše volje, volja je velika stvar, da očistimo srce. E kada očistimo srce, onda ćemo biti spremni da primimo Boga, onda će Bog kroz nas i da se moli, i da govori, i da dela. I onda mi smo posao zemaljski završili. Ali mora da radimo na očišćenju srca. A tamo kaže, blaženi milostivi, blaženi mirotvorci, blaženi čisti srce, blaženi krotki. Da li smo mi stvarno milostivi? Da li smo milosrdni? Da li mi ne samo da damo milostinju, pitanje je kako je dajemo. Da li je dobrovoljno dajemo, s ljubavlju,
Da li je možda dajemo ovaj nerado, pa da smo škrti, pa i duhovna milostinja, dovoljan je pogled, dovoljna je priča. Ovu milostinju koju mi sad uzajamno, ja vama, vi meni dajete, to je velika milostinja. E, drago mi što ste onda osjetili tu našu energiju i ljubav koju smo putili. Hvala vama što ste vi mene nedostojno potražili da vam ja iznesem svoje lično iskustvo. Ali još ovdje nismo da završili vašu priču na... Ne, nismo, ima tu puno da se priča. Ima. Još će kiša da pada. Da, upravo tako. Mi ćemo da čekamo, da strpljivo slušamo. E, posle toga kad ste posmatrali pakao, gdje vas je Gospod odveo? Ništa, mi smo se rastali. Tu vam je rekao? Ne, mi smo se tu rastali. Tu smo se rastali. Vratio me opet i rekao, ja moram da te vratim zbog devojčice koja mnogo plače. Ali on vam je na toj površini nekoj gdje ste stajali i posmatrali pakao, tu ste se rastali, u smislu on vam je tu rekao. Ne, tu smo mi gledali pakao, normalno, strahote, neverovatne. Ja ne znam sad, treba stvarno dosta toga da se prisetim da bi vam ja sve detalje, ali nema potrebe za svim detaljima. Dovoljno sam vam ja rekao, i o raju i pakao. Ima tu puno u raju, o raju da se priča, ali nema potrebe, sasvim je ovo dovoljno. Sasvim dovoljno. Jer ako vam ja kažem da je dovoljno, od Boga je dovoljno. Bog kaže da je dosta. Ja sam kasnije čitao da i borio se veliku bitku sa sobom sam vodio. Lako je pobediti druge, ali pobediti sebe od gordosti, od hvalisavosti, sebeljublja, samoljublja, mnogo je teško. Kroz ove lekcije 21 koje sam ja posle toga imao, Gospod mi je rekao, idi sad, vrati se nazad, pričaj o svemu što si video i čuo, na to i na to, ono što mi je obratio pažnju, to nemoj, to je malo za duhovno zrelije, a ovo pričaj, svima pričaj da Boga ima i šta si video, da ima raja, šta si video u raju, da ima pakla, da ima zagrobnog života. Ja sam vidio ljude, izlazi iz groba, vaskrsava, kao vaskrsli Lazar. I šta, ja hoću da pričam, a Gospod kaže, ne, pričat ćeš, ali tamo ko može to da podnese. Jeste ne nekome do sad rekli? Jesam, ima nešto što jesam. Pa i si u samome sve morao da kažem. Ja sam tamo rekao, samo sam rekao, oče, oprostite, ali Gospod je rekao da taj deo ne diramo, kaže u redu. Znači, ono što je Sveti Jovan Krstitelj meni rekao, to je lično za mene, moja intima koju ne bi delio sa nikim, nisam ni do sada. Ali ovo ništa nije tako strašno, niti je, samo je možda poučno i Gospod kaže, idi po manastirima, idi po crkvama, pomaži ljudima, radi ono onako kako sam ti ja rekao i nadaj se da se jednog dana vratiš tamo gde sam ti rekao. I ja se iskreno nadam da ću doći tamo. Kako da se ne nada čovjek? Čovjek mora da ima nadu. Ljubav, vera, nada, to nas održava. To, imam ženu nadu, imam ljubavi, čini mi se da imam ljubavi i vere imam, pa tako. Evo, kod oca Nikolaja sam tamo u Ravanici, počinjemo dan sa pesmom. Rano ujutru počinjem da mu pevam. I on kaže, vas da peva ovo. Šta pevate? Sve što poželi. Pevam mu pesme duhovne. Koja je to pesma kojom najčešće počinjete jutro? Pa on jutro počinjemo sa pesmom iz prologa. O svetitelju koji je za taj dan. I onda napisana pesmica tamo. Recimo, Mati Paraskevi, Svetoj Marini danas, iz prologa ja mu otpevam pesmu, pročitam mu za današnji dan koji je svetitelj, čitam mu Sveto pismo, čitam poslanice, čitam psaltir, neku iz psaltira otpevamo, pa on traži, ja sam tu da mu ispunim, i golube moje golube, ništa strašno, ne idemo u šund, nego idemo ono što je primereno, pravoslavlju, kneza Lazara mnogo voli, a tamo smo kad je Lazar krenuo na Kosovo i tako dalje. I tako.
uvek u radosti, uvek u sreći. Zadnjih 15 godina ja sam u raju. Ja to potpisujem. Neka dođe bilo koji sveštenik. Mnogi su sveštenici pokušali da mi uzmu tu radost. Nisu uspeli. Nema. Nema toga koji će da mi uzme radost i toga ko će da me stavi, da se stavi između mene i Hrista. Mnogi sveštenici, mnogi duhovnici, među njima pomenuću i taj koji neće da vas primi, jednostavno nije to za javnost i tako dalje. Oni, evo ga, bogoslov zna, oni dovedu čoveka do sebe, ali ga ne dovedu do Krista. Kad ste se rastali sa Gospodom, rekao vam je, sad vas vraćam, dete pored vas plače. Vraćam te nazad, u dolini plača, bit će mnogo teškoća, mnogo problema, mnogo borbi. U treći red sam te stavio, ima vremena kad ćeš doći u drugi pa i u prvi. Borit će se protiv demona, protiv đavola, ali sve muški već držiš. Ne zaboravi Boga. Čim kreneš, ne kreni preko praga bez molitve. I rekao mi je molitvu. Upravi korake moje na zapovestima mojim da ti ne pogreši. Ti se sećaš, bogoslove, šta je to? Možete znači, da ponovite, nisam čula. Čim, pre nego što krenem da preskočim prag iz kuće, Gospode, upravi korake moje na putevima zapovesti tvojih da ti ne greši. Druga, Gospode, sačuvaj me od grehopada i telesnog pada. Tako da, kažem, pokušali su mnogi, dovedu te do sebe, dovedu vas do sebe, ali ne do Hrista. A o tome mi i Pajsije govori, evo Dionisije, Julijan, Justin, Mardarije, ti veliki naši duhovnici, ne znam sada, neću ja da sudim, ko sam ja da sudim, da li ima takvih ili nema. Za mene je dovoljan Dionisije, obožen čovjek, njega sad Andrej bio u Slance, nema ga više. Tako da poznavao sam puno, hvala Bogu i ovo što znam, dovoljno je. Rekao mi je tu molitvu i onda? Molim? Kada mi je rekao te molitve. E, onda vraćam te nazad na zemlji, mora još da se pomučiš zbog devojčice koja mnogo plače. I onda normalno moja duša sad se vraća, telo leži u kovčegu i sad nikako da se vrati duša u telo. A tamo, ovamo, mučenja gore, dole i nekako sam se vratio. A kako niste uspeli? Pa kako? Duša kod plafona. Tu pokušava da nađe ulaz, usta, nos, gde bi se vratila. Moje nije. Ja pokušavam. Nešto je trebalo da ja tu osmotrim, da tu vidim. Devojčica je starija, bila 7,5 godina. A mlađa je bila na 2 meseca pred porođajem, žena je bila trudna. Ja se vraćam unutra i Dok je vaša duša lebdela, šta ste se videli? Pa, je li vaše telo težao da primi tu dušu ili se borilo ne, da ne? Ne, duša nije tela. Duša nije tela jer zašto sam ja 40 dana posle toga non stop plakao? Plakala je duša. Plače duša, ako može da se kaže da duša plače, zbog onoga šta sam ja video, koje lepote rajske, ali onda plače i zbog druge stvari. Ipak smo mi telesno vezani za ovozemaljski svet. Eto, da mene nije bilo, ali ja sad znam, i da mene nije bilo, Bog bi poslao anđele, pa bi anđeli se starali o deci, o ženi i tako dalje. Bog bi se sam starao, nađe koga će da pošalje. Ali, eto, Bog je odlučio, vratio sam se i devojčica starija kaže, mamice, tatica nije mrtav. Evo, mrdaju mu okice. Živ je. I ja se vraćam u telo. I eto, idemo dalje. A kako su ljudi oko vas reagovali? Pa kako, vaskrsava mrtvac, beže, trče, jure i tako dalje. Dolazi sveštenik da izvrši opelo. Međutim, divira sam se ja,
vratio i kaže, jesi se predomislio? Ništa, ja sam ćutao. Posle toga smo jednom ovako detaljno o svemu ove viđenome pričali. Ispričao sam njemu i ono što je bilo za priču, normalno. I tako. I on je sad stari čovek, 94 godine. Imao je u svom životnom veku sličnih situacija. Mnogo. Ne mnogo. I pet da su, pa su mnogo. I tako da je on upućen u to, zna. I tako. Posle 40 dana kad ste počeli da pričate, jesu vam verovali ljudi? Kome ste ispričali prvo? Pa znate kako verovali. Onaj ko... kome Bog da da čuje, on će da čuje, koji ima oči, jer Gospod kaže, svi imamo mi oči da vidimo i da čujemo, ali svi ne vidimo i svi ne čujemo duhovno. Pa, poverovalo je puno. Ja sam zloupotrebio onda položaj, bio sam rukovodilac u fabrici lekova zdravlje i počeo da zloupotrebljavam. Za mene je bio kraj, gotovo. Nema više zemaljskog života. Jedino što je ostalo u meni je bilo trčanje, bez koga nisam mogao, i slikanje. A, to vam nisam rekao. Posle ovog događaja, posle umiranja, dar od Boga. Ja sam toliko zavoleo svet, kao nikada dotle, progledao duhovno. Ja nisam dotle video. Imao sam koprenu zavesu pred očima. Nisam osjećao lepotu. Danica, ova Danijela je neka, pa eto tako, on i to. Međutim, posle toga, ja sam prolazio u ljudsku dušu. Toliko lepote, toliko ljubavi prema bližnjim. Ma ja svako i danas me ne razumeju. Ma nema, dovoljno je samo da me neki bolećivi pogled sretne. Ja umiram za čovekom. Raspinjem se. Ako je Gospod rekao, mojim putem idite, ja sam život, put, istina. Kako da ne umire za čoveka? Kako? Neću da jedem. Nedelju dana trpim, gladan. Ja vam odnesem. Jutro žena nema šta da jede. Izvadi mi se mrzivač. Ukradem i nosim. I odnesem tamo da ima da jede. Pa ja sam takav. Ne treba li ja da jedem? Ali kako ti možeš? Kako možda pričaš licevere, voliš Boga, a bližnjega ne. I ja sam tad počeo da osjećam svu lepotu. Toliko sam zavoleo ljude. Ljude, svet, životinje, ptice, sve. Život, sasvim novi život. Sasvim novi život. Pun radosti, pun sreće, pun lepote. Trčanje, ma ja to ne osjećam. Osim imamo jedan problem, što sam vi ne možda odete. Moji dobri drugari u Leskovcu 91. godine organizuju neku trku. Mene ne zanima, ja samo da trčim. Ko stoji za toga, to ja uopšte nisam razmišljao. Pozovu oni mene od Đelije do Subotice. Ništa, trčim ja svuda, ja presećan, kod mene, Dule, ja trčim maraton, znaš koliko? Samo 5 kilometara. Ništa, ja više ne trčim, a istrčim 100, ja više ne trčim. Ja uđem u mašinu, Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog, molitva ide, ja ne osjećam, niti me šta boli, niti gladan, niti žedan, to je čudo. Ja kad to pričam ljudima, kažu, nemoguće, ali oni koji su uz mene, oni vide da je tako, da je to istina. I šta se dešava? Dođo smo mi u Beograd i u Zemunu u nekoj školskoj sali za fizičko. Tamo okupili se neki i postavili sliku gurua. Ja ne informisam dotle. Stvarno nisam bio informisan. Ja sam čuo za indijske tamo sekte,
čuo za razno razne sekte, ali nisam poznavao Šičin moj neki. I sad postavili ono i kao mi unutra sedimo i treba da meditiramo, transcendentalna meditacija na lik gurua. A vođa te grupe je moj drug s kojim sam ja trčao aktivno 4 godine dok sam studirao u Novi Sad i trčao za Vojvodinu. I sad Mile Ličina se zvao. Jo, ako oni ga sad zovu nešto drugačije, Tiagananda, on je dobio inicijalno ime njihovo i prešao u njihovu tu sektu. I kako smo mi sedeli, oni čuče, a ja to nisam mogao da izvedem, onaj njihov jogi položaj, nego sam na kolena klečao. Interesantno je ovo. Ovo je inicijacija zašto me gospod, zašto se ovo dogodilo. Vratio sam se na uzrok po meni. Ovo je uzrok zašto me gospod posetio i vodio me da mi pokaže raj, pokazao pakao, zašto mi je dao 21 lekciju, da ne zalutam, da ne ode moja duša sa njima tamo. I dok sam ja onako kao, ajde ja da zažmurim da vidim šta i oni to rade, neprijatno mi, drugar mi ovaj dobar, trčali smo zajedno, neki moji Leskovčani ovde došli tamo i oni ne trče, ali se guraju, a naš četvorica smo od Đevđelije do Subotice. Ja ne verujem, štafetno se trčalo, ali ne verujem da smo negde nešto promašili, da smo, stvarno smo ljudski to odradili. I sad, ja zažmurim, ma joh, ja ne vidim onog ćela ovdje tamo. Ja vidim kosma to Hrista. Hristos mi se javlja. Hristos mi se živ javlja. Živ. Jezo me hvata, plašio sam se. Ništa. Ćutim ja. Opet zažmurim, pogledam Hristos. I ja njemu kažem. Ličina, šta je, ja vidim Hrista tu. Kaže, kako me vidiš Hrista? Ko živo Hrista vidim, čoveče. Nije ova staza za tebe. Beži ti odavde. Kažem, čekaj, ovo ću da trči. Ništa trči, ali pusti, mi ćemo da, to je naše. I tek mi on tada otvara dušu i priča šta je. Peace Run, oni su organizovali trku mira, počeli od 91. i nadalje organizuju, možda i sad, ja nemam više veze sa njima. I oni imaju tu meditaciju, ja sam normalno vratio se ovamo, ispovedao to, vratio se, došao kod Pajsija, rekao vam Stefanida kako je zalutala bila kod ovoga sa i babe i tako dalje i sve to. I tako. Posle toga, znači, to je bilo možda u leto, pa sam ja trčao maraton u Plitvice i posle 18 dana, evo, gospod mi se javlja, ja umirem, vraća me nazad, pokazuje mi sve ovo. To ja povezujem tako. Ništa bolestan nisam bio, nisam ja bio bolestan da sam umro od bolesti. Nikada bolestan nisam bio. Ovo me zakači, to malo ja to ne računam, nije to bolest. Ovo možda da me uspori i u zadnje vreme da ne trčim brzo i mislim da je dosta, da samo pređem na duhovni maraton, jer dosta je bilo i fizičkog, normalno telo se i priprema za neki kraj i tako. Rekli ste da, čini mi se da ste mi malo prekli, 3 do 5 puta nedeljno trčite, ili tako? 5 puta. 5 puta nedeljno trčite, pa ja se pripremate sad za neku trku? Ne, nastupam više nigde. Prestao sam pre 6 godina. Pre 5-6 godina, zadnji beogradski maraton, istrčao i rekao sam dosta je. Neću, imam 99 polumaratona, trebalo bi još jedan da bude 100. Kažem, ne, pa neka ostane 99. Neću. Inače, mnogo puta sam bio šampion Balkana za veterane. Kod Franje Mihalića sam u Partizanu trčao. On nam je bio i selektor i trener. I tu je Grčka bila tu. Ja sam trčao onaj maraton sa maratonskog polja do starog olimpijskog stadiona koji je obnovljen 896. u Atini.
11 od 617 trkača. To mi je jedno od najboljih vremena i najznačajniji maraton, jer kažem maratonsko polje, a 16 km sve uz brdo. I uvek se penješ i popucaju zglobovi, kolena i tako dalje. A onda kad odustane 300, lako da budeš od 300 opet da budeš 11 i tako dalje. E sad dalje lako, ne znam. I tako, kažem, mnogo sam srećan čovek. Žao mi je što vidim nesretne ljudi. Da li to tako mora, ko to zna, ja to ne smem. Pričam sa Bogom, ne smem s vama da podelim, da sudim o ničemu. Ne smem ništa da sudim. Samo sam posmatrač svega ovoga što se događa. I da vam kažem, ja sam srećan čovek. Srećan u kom smislu? Srećan što sam s Bogom. Što me Bog posetio, što je Bog sa mnom, što me izabrao i hoće da budem s njim. Tako da budite srećni da se Bog približi vama i vi približite Bogu. To je naš cilj ovog zemaljskog života. Ništa nam više ne treba. Jer ovde smo samo kratko vreme koje treba stvarno da iskoristimo, samo da Boga umilostivimo i da se Bog useli u nas. Ja bih samo za trčanje volala da dodam, pošto je ultra trkač Srbija, ako mi to dozvoliš. Oni imaju tu jednu misiju da duhovno napreduju i trče i fizički. Baš sad kad ste vi ovo pričali, nekako sam tu lepotu trčanja zapravo kod njih prvo upoznala i evo vi u 66. godini nazdravlje vama. Isto nastavljate tako tu jednu lepu misiju trčanja da širite. Od 11. godine. Znate li vi, Dule, nema srećnijeg čoveka od mene kad sam rano ujutru. Da li je sneg? I to mi i sad ne gledam na treninzima. Sneg, padne sneg. Ja izađem tu iznad moje zgrade gde smo bili. Tu imamo brdo Hisar. Levo. I tu je jedno 300 metara, 400 gore. Skinem se samo u kupaće gaće. Bos, gol. I po snegu kad istrčim, 6, 7, 10 kilometara, to je milina, ko je to lepota. A zamislite još, molitva ide, Bog je tu. Nema ništa lepše. I kad sam pa mlađi bio, tamo po selu, rosa, ujutru, trava, rosna trava i ti trčiš bos. Ono, milina. Milina, koja su to stanja? Ali tu mogu da pričam sa vama koji znate to. Posle mi je Bog dao dar i slikanja. E, odatle me malo počeše leđa, pa sad malo manje slikam. Slikam više stojeći. Stefanida je kao istoričar umetnosti morala da procenjuje moje radove. Početak, neki 95. 6. I ona kaže, pa ocu Pajsiju se obraća oče. Pa nije baš po vizantijskom, nema te svetle partije koje treba da ima. A, dobro, dobro, kaže, lepo, nije on glup, on je pametan i čuje, kaži ti njemu šta treba. I ja uradim opet nešto, donesem i ona kaže, evo, ovo već može. I tako, ima tu kod oca Save su pola moje ikone, u crkovnici baš, pola kolega, dvojica smo nas radili. Kolega, ne sme ni da ih nazovem kolegom, on završio akademiju, a ja bez škole, ali... Ja kažem, dar Boži, kad ja nisi bio tu, slikam Svetog Jovana Krstitelja u jednom noću, preko noći. I ja osetim da ruka moja, neka ruka me drži. Kao što je apostolu Pavlu, Sveti Zlatust, na uvo šaptao šta da piše kada je pisao poslanice. Tako ja vidim neverovatni potezi, što nije svojstveno meni, neuk sam bio. Ali napravim takvu ikonu da kolega, drugar, umetnik kaže, ko je bre ovo slikao? I ja mu pričam ovo, kaže, ma ti fantaziraš, on neće da veruje, ne može da veruje u Boga. Nešto mu ne da, ne može da poveruje. Krstio sam ga, ali ne može da veruje, ne ide još u crkvu. Evo, ja bih možda samo za kraj volela da, pošto svako malo pominjete Pajsija, Stefanidu, igumana Nikolaja, vi ste i spominjali, ste čak preko 40 puta bili u Hilandaru, ili tako? 48 puta, ne samo u Hilandaru, na celoj Svetoj gori.
I veći deo života ste proveli u manastirima. Napravili ste malu i kućicu u vašem mestu na Kukavici. Imam i fotografije, to ajde da vidimo, da uđemo da snimite ono što sam slikao i da vam nađem isposnica, mala ovaj, kućica. Pa evo ti dar, slikaj. Slikam pejzaže, fantastično. Ovaj, mogu da, nema pejzaž koji, ma tako su dobri. Onda, eto, seobu Srba zadnju, ovu, radio sam je više puta. Ovaj, baš sam dobro skinuo Paju Jovanovića. A Paja, šta je koristio? Paja je koristio ovaj, kostimografiju, pa konje mu dovedu da gleda, da slika, a ja na osnovu njegove slike. Ali hoću da kažem nešto drugo, ne, nisam ja slikao. Ma slika neko drugi preko mene. Ja sam u to ubeđen 1000000%. Nema više dileme. Jer kako, nisam učio škole. Ova starija ćerka primenjena u akademiju, umetnik u Beogradu živi i radi. Pa kaže, tata, pa ovo je, stvarno je čudo. Čudo da ti od neukog čoveka, od čoveka koji imaš ti talenta. Ali rad, treba mnogo. Ja nisam škole prošao ništa, nisam znao ni boje da mešam. Sve to Bog kad hoće. Bog, i samo gledajte da mu se približite. Kako je bilo živeti sa Pajsijem? Sa Pajsijem, to je kao u raju. Bog, da ste u Božjem okrilju. Kao dete, malo dete kad ima majku i oca. Ničega se ne boji. Sve što mu treba, tu je. Uzme ga majka u okrilja, on nam je dio i otac i majka. Toliko ljubavi nisam sreo nigde. Neverovatno. Pun ljubavi. Tako sam vam i rekao onu knjigu Otac koji te voli i Na božanstvenoj straži. Ovu prvu je napisao Hadži Bratislav Nikolić. Otac koji te voli. A ovo je Pajsijeva. Izdali su je ovi Vranjanci. Naći ćete to. S Pajsijem je bilo stvarno lepo živeti i sad ovaj, svi njegovi su tako dobri, Stefanida i svi ovi ostali. Tako da ako imate vremena upoznate njih i u Gornje Žapsko i u Lepčinice su dobri, sve to njegova deca duhovna. Aha, ovo sam teo da kažem. U zdravlju sam počeo da zloupotrebljavam položaj. Počeo sam da dovodim ove ljude, da ih učim veri. I ja sam počeo tamo da propovedam veronauku, jedno 4-5 godine sam samo na tome radio. 52 ljudi je, da tako kažem, Bog preko mene obratio, da su to sad stubovi u našem gradu za veru. Nikad neće izdati Hrista. Toliko jaki, čvrsti. To možda se desi sveštenici, manjima neće. Nikada ga izdati neće. Toliko su tvrdi i jaki. Čika Stanko, ja bih samo da, da vas pitam, gde ste vi danas? Nekako mi se čini da posle tog 22. novembra, kada vam se sve to izdešavalo, da ste se posvetili tom monaškom životu i kada smo vas tražili, oni su rekli da vi po nekoliko meseci odete u neki manastir ili odete u neku vašu isposnicu. Jel sad tako živite? Je li to neki vaš put? To je moj život. Kad odem na planinu, onda sam u tihovanju, takozvano tihovanje ili bezmolvije. Vama je to poznato. Samo sam sa Bogom. I ne treba mi hrana. Ja izdržim 15-20 dana bez hrane. Nedelju dana bez vode, ne treba mi ništa. U takvom stanju, u bezmolvi, u toj ekstazi, duhovno je da tako kažem, čoveku ne treba ništa. E onda, Bog od mene traži da se vratim bližnjima, da pomažem ljudima.
rekoh vam, sede tamo, čekaju po 20-30 njih u red da dođu da progovore. To je, tu blagodat je ostavio Bog preko Pajsija na mene i na svoju duhovnu decu. Serafim je čudo, tolika moć, Stefanida, neverovatna moć. Posetite ih nekad. Serafim je kod Pirota u Sukovu, a Stefanida je dole u Brnjaku na Kosovu. I sad dođu ovi ljudi i kažu bilo šta, bilo koji problem ih muči. Ja to lako. Bog preko mene lako sve to reši. Pa da li je moguće? Šta je ovo? Pa ja godinu dana patim, a evo rešeno za 2 minuta, za 5 minuta se to reši. I tako to, znate, čuje se i onda sveštenik starešina se čudi. Kako je to moguće? I ja kažem, ja nemam znanje koje vi imate, ali ja imam viđenje Boga i Bog mi pomogne da kažem čoveku utešnu reč, da ga podignem, da mu dam krila vere, da se uzdigne iznad situacije i tako. To ništa nije moje i dan danas tvrdim ništa, ja nemam, niti ja razmišljam šta ću da kažem. Ovo je priča upečatljiva koju milion puta mogu da pričam isto. Ne može to drugačije da bude jer to se toliko urezalo u mene da tu više ne postoji ništa drugo. Ono što je interesantno, još nekoliko ljudi u vašem kraju je upravo doživjelo ovako nešto i verujem da je i u njima ostalo tako upečatljivo upisano. E ovako, kad se ja malo zasitim od ljudi, od priče, retko pričam, ali ovo je posebna situacija da mora da pričam. Hvala vam. Pobegnem u planinu i tamo 15-20 dana ćutim i onda se dovedem u red pa se opet spustim među ljude. Jedna žena iz Lebana, Javorka. Ona je pre 17 godina u toku leta, ovako bilo letnje vreme, i žena se razboli. I dovedu nju na interno odelenje. I žena je ostala tu, ostale je majka i sestra i one se vrate iz nekog su sela kod Lebana, vrate se da rade poljske poslove. I nisu imale one mislile, ova će da poživi, ovde će da bude tu pod nadzorom lekara i medicinskog osoblja, tako da će da je oporave malo i da se vrati. I oni dođu tek trećeg dana, majka i sestra. Dođu trećeg dana i kaže, gde je Javorka? Nemaju toj sobi gde su joj ostavili. Kaže, ona čim ste vi otišli, ona je posle sat vremena umrla. Kako bi umrla? Kaže tako. I ništa, ajdemo tamo u Ledaru da vidimo kako je umrla. Ne, to je Svetlana, a ovo je Javorka ostala. E, slušajte sad ovo. I ova sad dođu tamo u Ledaru, onaj čovek koji ih je uveo tamo, kaže, a bre, tu sam je ostavio u Ledari, čekao sam da dođete vi, letnje vreme. I vi se ne pojavljujete, ona je tu. Nema nje. Kad pogledaju tamo, pogledaju, ona gola ide, šeta po hodniku. Ide ona sama, onda sestra njena padne, istog momenta umre, a ova ostane. Ali ovo sam ja zaboravio u celoj priči da vam kažem, kad je Gospod mene vratio. Kad je mene vratio Gospod i rekao, Stanko, tebe sad vraćam zbog devojčice itd., idi ti, imaš svoje zadatke, ali sad će da ode Cvetković Stanko. I iz našeg sela je umro Cvetković Stanko. Tako da taj čovek imao sad otprilike mojih godina, 65-6 godina, on je umro, ja sam se vratio. To je jedino što sam ja zaboravio vama da kažem. I ova Javorka je živjela, ja sam to kasnije. Ja sam došao do podatka 12 ili 13 ljudi sam ja našao koji su imali sličnu situaciju kao moju. Javorka je bila jedna najbliža nama, ali pre 2 godine od korone je umrla. E sad mogu da vam kažem o Nikolaju. Otac Nikolaj pred Vaskrs ove godine razboli se.
I čuvali smo ga ja i neki Saša iz Dalaća. Čovek je stalno bio sa njim u sobi, a ja sam u drugoj sobi više na molitvu išao i dolazio kod oca kad je trebalo, a on je ležao pored njega. Jedne večeri, pa mislim da je bilo oko 9, mi smo primetili, pre nego što da ga stavimo onako u krevet i da ugasimo svetla, idemo na počinak, to nam je taj tipik nametnula monahinja, igumanija tamo. Znači, do 9 može, posle toga se gasi svetlo i svetlo. Kad mi da ga otpremimo, nosio je oko vrata ono jastuče, kad se putuje u autobusu, pa se stavi da malo bude ugodnije. I to smo mu stavili, kad vidimo, on se ukočio potpuno, gotov čovek. Ohladio se, hladan, ruke hladne, celo lice, šta smo mi to radili, da ga nismo pogledali. Očekivali smo da on dremucka tako u krevetu, jer sad ajde da poslednje ono i da ga spakujemo. Čovek mrtav. Odmah smo dali uzbunu, zovemo njegove ćerke, jer sam rekao da 4 ćerke su mu tamo i žena, monahinje. I one su dotrčale tu, pozvale neke lekare svoje, imaju veze tamo normalno za 40 godina koliko su tu. Došao je neki Terzić, čovek, medicinski tehničar, došla je neka doktorka Nataša i počeše oni onu, eto, reanimaciju, infuziju mu dao Terzić. Čovek je posle, pa ja ne verujem da je više od 7 minuta, 5 do 7 minuta je on bio mrtav. Kad smo mi primetili, a možda je malo i više. I onda vrati se čovek nazad u život i onda su mu dali veliku skimu. Znate li, jeste upućeni to šta je velika skima? To je najviši čin u monaštvu, pošto on zbog toga što je napuštao prvo, rekao sam, napustio monaštvo, pa je izrodio decu, pa se onda vrati u monaštvo, ne može da služi, samo ne može da bude prezviterija. Inače, on je u činu monaha. E sad, ovaj čin, ski monah, dobio je uzimanjem velike skime. On je stalno u molitvi, moli se, ne sme da izgovori više od 8 reči dnevno. Znači, sve tu ima pravila, 28 nekih pravila da bude u molitvi, da malo jede, da malo priča, da malo spava. I tako on i ležeći se moli, sedeći, mi ga u kolica sad, dvojica ga tamo. Sad su dvojica drugih, ali očekujem da posle njihove smene opet ja odem malo. I tako, više sam po manastirima. Kažem, nema manastira gde nisam tu. Dionisije me sad kao našao neki manastir, a vidjet ću da li će to biti tako ili ne. A da li je iguman Nikolaj isto doživeo taj prelazak kao i vi, u smislu da je pričao posle to? Nije on iguman. Ženski je manastir Igumanija Marija. A on je bio u izvoru Svete Petke kod Paraćina. Tamo je bio, to je muški manastir, on je tamo službovao. I on je zadnjih 40 godina, pa ne 40, ali ja je 30 godina od kako je monah, on je stalno pričao o poslednjim vremenima. Zato vam ja rekao Nikolaj Mikić, na internet ćete ga naći, Apokalipsa, ili o poslednjim vremenima. Naćite njegove priče i tako dalje. Upravo Apokalipsa pričao o poslednjim vremenima zadnjih 30 godina. On je i napisao puno knjižnica o tome i ona svedočanstva Kozme Tolskog, Kirila Aleksandrijskog, starca Pajsija, Svetogorca, svih onih svetitelja koji su pričali o poslednjim vremenima. On je sve to sintetizovao u jednoj knjižici. Ili ima više tih knjižica, tako da ima i on ono što je. On kaže, evo, sad na Vidovdan došli su, ja sam bio tamo. Ovaj Vidovdan, 28. juna. I došli su mi drugari iz Leskovca na liturgiju. I došao jedan unutra kod njega da se vidi s njim. I on kaže,
bežite što pre, posljednja vremena, čuvajte glave, ljudi, urazumite se. Jer takve su mu i propovjede bile. Urazumite se, posljednja su vremena. Ja ga pitam, oče, pa nije valjda to vreme još nastupilo? Ja nisam rekao da je nastupilo, da je počelo, nego urazumite se, prestanite sa grehom, idite u crkvu, vodite računa o sebi i tako dalje. Znači, ne govori on tad i tad, onda bi po tome bi ja našao kod njega da je to od đavola. Jer ako u Svetom pismu Gospod kaže da niko ne zna trenutak kad će to nastupiti osim Boga nebeskoga, Boga svedržitelja, tu se mi nalazimo, da li je to stvarno od Boga ili nije. Ako neko govori, doći će sutra. Eno, imate na internetu ruski oni starci što govore o posljednjim vremenima. Oni govore ne sme pasoš, ne sme lična karta, onaj lični broj i tako dalje, svašta. Jako Dionisija ovde mi lepo kaže, moče, nije li to vreme? Sad kaže, ne, stanko, slobodno i pasoš, evo ja imam pasoš, on je pre dve godine bio u Jerusalimu. Imam pasoš, kaže, ja idem. Ja, doduše, isteko pre dve, tri godine, nisam vadio novi, ali nešto mi dolazi od Boga li je, od đavola li je, ne znam. Ako zatreba da odem, možda odem i ostanem na Svetu Goru. Zovu me ovi Bugari. U našem Hilandaru ne daju stariji od 50 ili od 40 godina, više ne može. Nema iskušeništva i tako dalje. Mada ovde u Srbiji ima puno manastira gde mi nude odmah da me zamonaše i da čak i napreduje. Sad ja osluškujem taj glas. Možda treba više i svetu ovde da pomognem nekome. Na ovaj način im ja pomažem. E, ovo ja hoću da pričam, nisam završio, normalno. Kad se on vratio tuda, pre nego što su lekari došli do ovo, ja ga odmah pitam. Oče bre, gde si ti to bio? Jao, kaže Stanko. Jao, koja lepota. Koji raj. Pa što me dovedoste ovdje? Oče, pa gde si bio? Kaže bre, taman uđe u raj. Pustiše me, kaže apostol Petar, me pustio na vrata. I kaže, ja pitam za tebe. Može li bre Stanko da dođe sa mnom? Ne mogu ja bez njega. A on kaže, kao da pogleda nešto ovako sa visine, kao da gleda dole na zemlju i kaže, dobar je, dovedi ga. Može i on. Eto tako. I pričao o lepotama raja, o pesmi anđela. A više puta mi se dešavalo da čujem poje anđela. I to je kao predznak da ću brzo da odem, međutim ne. Jednom sam na molitvi u svojoj crkvi, u sobi, oko 3 sata preko noći, kandilo. Mirno, mirno vreme, nema promaja, nema ništa. Samo se zaljuljalo kandilo i sve se izlilo na moje glavi. Bio sam udaljen jedno 2 metra od kandila i tu se prolilo. I onda ja kod oca Dionisija, to je bilo pre 7-8 godina, pitam oca Dionisija šta je to. Kaže, prestanko, to mi liči na ukop, gotovo. Međutim, nije to. Bog zna zašto je to tako. Eto, to je. Dostojno jest Jakovo istinu blažiti tja Bogorodicu prisno blaženuju i preneporočnuju i mater Boga našego česnješuju Heruvim i slavnješuju besravnjeni a Serafim bezisleni a Boga slova rošuju sušuju Bogorodicu tja veličajem. Ja to iz srca. Jedan gladan čovek pruži ruku svoju,
da mu hleba dadeš i ublažiš muku. Pruženu si ruku, ti mu celivao i od svoga hleba gladnom darivao. Od mene ti hvala, raj si zaslužio, ja sam ono bio, ja sam ono bio.